Ovaj projekat finansira Kancelarija za dualno obrazovanje Vlade Republike Srbije i vredan je oko 3,5 miliona evra. Želimo da dočekamo otvaranje ovog centra spremni i zato smatramo da je ovaj današnji sastanak veoma dobar iz razloga što u direktnoj komunikaciji između predstavnika škola i privrednika će se mapirati nedostajuća radna mesta, samim tim će se u tom centru onda vršiti i obuke koje će biti prilagođene njihovim potrebama. Ovde je danas su i predstavnici naših velikih kompanija koji u stvari i treba da u narednom periodu i njima obezbedimo odgovarajući kadar. Grad Užice je dao podršku upravo ovome što je malo pre rečeno, a to je inicijativi za uvođenje novog obrazovnog profila koji će odgovoriti potrebama obe naše valjaonice. Osim toga, sa velikim zadovoljstvom smo dali podršku i tehničkoj školi za projekat vredan 1,1 milion evra za opremanje njihove školske radionice i budućeg centra koji će biti, kao što sam malo pre rekla, u Krčagovu.